zahvalio našim generalnim pokroviteljima, Pokrajinskom sekretarijatu za kulturu i gradu Pančevu. Naravno, zahvalio bi se i svim učesnicima koji nam omogućavaju da naše selo promovišemo kroz fotografiju i mogu da kažem da je izložba, to jest tema Ivanovo, najinteresantnija na ovoj izložbi i nadam se da ćemo sledeće godine na Fotosafariju da imamo još više učesnika kako bi bila ova izložba još jača i snažnija. Hvala vam puno. Ja od 2016. učestvujem u Ivanovu sa nekim tim konstantnim dolascima i tako da mi je to poznata manifestacija i čest sam gost tu. Učestvujući svih tih godina sam shvatio da u jednom trenutku da bi napravili neku fotografiju koja izaziva malo bolji efekt kod ljudi iz žirija jeste da imate nešto svoje. Tako da na neki način bežite od onoga što vam se nameće kao motiv i da ga sami tražite, da ga istražujete, da pokušate da date nešto autentično. Tako da je tako nastala ova fotografija. Ovo je inače jedna devojka koja je krenula sa nama. Slučajno je bilo obučeno u ovu haljinu, niko to nje nije tražio. A pošto se meni jako dopao ovaj ambijent ovih boja iza nje, ja sam je zamolio da mi stane tu ispred kuće i dok se ona nameštala, pošto ja ne volim kad se nameste onako pa naprave izraze, dok je se pripremala da se slika, ja sam zapravo nju fotografisao u tom periodu dok se nameštala za fotografisanje.